Nalazimo se u najstarijoj i najčuvenijoj bravarsko-ključarskoj radionici u Mačvi, kod majstora Cindre. Majstore, koliko dugo se bavite bravarskim poslom? O, pa 36-7 godina. Pre se radilo s jednom običnom mašinom, a sad je sve idu kodovi, ide na primjer kodirani ključe, brave cilindri i tako a za aute sad radi se moderno. Sve se to, da kažem, izmenilo se, tehnika napreduje, ide dalje. Sad su najmodernije mašine, brave automobile, sve to. Motore, kad neko izgubi ključ, popravi se i tako. Kaže ovdje na širem području Mačve, ne postoji brava koju ne možete da otvorite. Ja, radi se, da. I automobile, tako, kad neko zaboravi ključ? Je za automobile, da. Je svaki automobil može? Da, može. Pa može, ima da se uključa. Imamo savremene mašine, uzeli smo, i svake godine, ako izlazi neka nova mašina, mi osposobimo u tu mašinu i da može da uradimo za automobile, za kuće i tako. Sada svi voze ove moderne automobile, kakva je situacija kada neko izgubi rezervni ključ, a recimo kodirani? Isto se uradi kodirani ključ, isto se uradi preko mašine, može i onako da se uradi. Znači dovoljno je kod vas da se uradi originalni ključ i vi uradite rezervni ključ kao da? Jes, tako je, eto. Što se tiče brava i... Brava, prodajemo cilindre, brave, eto to, i toga, mislim, može da se kod nas nabavi. Radno vreme nemate kako se? Nema radno vreme, uvek radimo to, kako god potreba, eto. Kad neko pozove u bilo koje doba dana... Isto, moramo, spašavamo ljude Da se vrate otključaju, da se automobil osposobi. Jes, i automobil, da. Je bilo nekih anegdota da je neko sa strane došao i izgubio ključ? Ima, bilo je i to, i zaboravu ključ u kolima, deca zalupnu, ovo ono, i mi to otvorimo i nema problema. Kako ljudi reaguju? Pa dobro je, super. Obično se pitaju kako će to sada da izgleda. Tip automobila je nebitan, kad je zanat pravi, sve se otključa. Jes, sve se otključa, tako je, eto.